I evo nas ponovo u studiju i prosto kad on dođe u goste, to je nemoguće da prođe bez smeha. Moram da kažem sa nama, Saša Kapar, čao. Čao, dobrodošla. Ćemo da ispričamo ovo. Bolje vas našao. Saša, kad uđeš na kapiju Avala filma, pa sve ovako redom, svi se smeju kuda ti prođeš, jel da? Pa jeste, da, ali generalno ovde je pozitivna atmosfera, tako da ja samo onako se uklopim u celu tu atmosferu. Ne, ovo je hit, ja bi ovo ispričala, ali možda nije za te. Da, možda nije za te, to je nešto privatno što smo pričali što se desilo u toku emisije. Šta ima veze? Mislim, gledao si početak emisije i došao si bez teletine i zelene salate. A znaš da smo gladni. Bez jagnjetine. Bez jagnjetine, izvini. Mislim, je li to lepo? Pa iskreno, kad sam gledao ovaj taj, kad je bio vaš gost. Koji gost? Bora Drljača. Stvarno sam poželeo da jedem jagnjetinu, onako, lepo. Sa zelenom salatom, onako. Sa zelenom salatom. Lepo začinjeno. A kad dođe zelena salata, to je to. E sad, ono što mi danas imamo čast i privilegiju ovde da najavimo, to je tvoj novi spot. Tako je. Koji ćemo mi nešto kasnije videti premijerno, što bi rekao naš direktor, svetska premijera, bit će definitivno... A sad stvarno jeste svetska premijera, jer pesmu Konobaru druže stari smo već izdali, ali nije bilo spota do dana današnjeg. A evo, danas je gotov spot, uploaduje se na YouTube, a kod vas će biti, u stvari pre nego što se uploaduje na YouTube, kod vas ćemo gledati spot. Tako da, svetska. Ja sam mislila aplaudira. Pa može da se aplaudira, da. Da, kad si snimio spot? Pa spot smo snimili odavno, nego imali smo nekih problema i tehničkih, pa smo nešto dosnimavali, pa kod mene je sve moguće, da. Tako da sad je sve pod kontrolom. Jel da? Sad je sve rešeno, sve je gotovo, samo još da svet vidi ovu novu pesmu. Da, nismo hteli mnogo da... E sad, ko su ti saradnici? Ja sam te malo čas pitala i ko je pisao pesmu, zato što je skoro neki gost pominjao tu tvoju pesmu zbog toga. Saradnici su mlada ekipa, Ljubinko Tanasić je radio muziku i tekst, a aranžman je radio Milan Rađen. I sasvim slučajno je pesma došla do mene i... Znači, došla je do tebe? Da, došla je do mene. Ja uvijek pitam gosta da li je pesma došla do tebe ili si ti do nje. Kako je došla? Kako je pesma dođe do pevača? Pa, generalno, ova pesma konkretno je došla preko nekih poznanika do mene i onda su mi pustili demo snimak i onda sam ja to onako negdje i zaboravio bio u nekom trenutku, pa smo se opet nešto sreli, pa su pustili demo snimak, pa sam otišao ja da otpevam demo snimak i onda u tom trenutku kad sam otpevao demo snimak, kad sam preslušao, donio sam odluku da treba da je snimak. Hoćeš da kažeš, dugo je dolazila pesma do tebe, trebalo je više pokušaj. Zato što sam ja uvek govorim, ja sam vaga u horoskopu. Ja tačno onako imam svoj period kad sam maksimalno posvećen svemu i kad stvarno sam 100% u svim stvarima i sferama života, a opet imam i neki period kad mi treba neka samoća, kad se onako učavorim. Kad se odmaraš od čega, može i da se vidi po emisijama. Ili te nema, stvarno te nema, ili kad... Ali generalno mislim da nema potrebe da se pojavljujem ako nemam šta novo da prezentujem. A kako, Nikolina, podnosite tvoje periode? Pa generalno njoj je jako teško. Ja je razumem, nećemo o tome. A ja mislim ipak da je meni najteže sa samim sobom. Jel da? Da. Ne znam, kad bude došla, pitat ću. Dobro, ako si svjestan da je nekom teško, zašto to ne promeniš? Pa ja, čovjek, znate kako kažu, kad čovjek prvo sebi treba da pomogne, da bi bio sposoban da pomogne i drugima. Dobro, kako da pomogneš? Pa ja sebi ne mogu, to je jednostavno tako, ja se trudim. Onda ne znam kako njoj da olakšam kad ne mogu ni samom sebi da olakšam. Je li Nikolina gleda sad? Da. Veliki pozdrav za Nikolinu i za sina Nikolaja. Ovo priliko mi izdrži ljubavi, sve će biti u redu jednog razloga. Ljubavi zajedno smo jači. Ali dobro, šalu na stranu, ono što je definitivno to je da ste vi skladan par i da već godinama odolevate, bez obzira što se povremeno pojavljuju neke priče. Izvini, ispravit ću te, Nikolina odoleva, ne odoleva. Naprimer. Pa dobro, odolevam i ja. Ne, pa mislim, nijedan brak nije savršen, daleko od toga sad da mi nešto idealizujemo. Normalno da tu ima stvarih i lepih i manje lepih, ali je bitno da onako zajedno ih... Gazite. Tako je. Da, i prevaziđete to zajedno. I prevaziđemo to zajedno i nekad ona pogura malo više, nekad ja pogura malo više, ali najbitnije da nam je suština i želja isto. Da gurate, što se kaže. Da. Je li isto tako i u muzici? Eto, sad si snimio novu pesmu, da li je Nikolina jedan od savjetodavaca i da kaže vetar u leđa neki, da li to treba, ne treba, da li se savjetujete? Pa neizbežno je dvoje ljudi kada žive zajedno, pa da li se bavili istim poslom ili ne, da se ne pitaju za... mišljenja, ali mislim da opet na kraju i što se nje tiče i u njenom slučaju ona je ta koja mora da posljednju, onako da ona bude zadovoljna sa samim time, ali ipak je ona ta koja će da izađe da prezentuje kao i ja.
Znači, ja sam taj koji stanem na scenu i prvenstveno ja moram da budem zadovoljan da bi bio siguran kad izađem na scenu, odnosno kad pustim to i u etar, da znam da je to pravo. E sad me zanima, s obzirom na to da ste vi dvoje pevača koji žive u braku i da... Ne pevamo kod kuće. Ne pevate kod kuće, da, jasno mi. Kući volite da ćutite, jel da? Kod kuće odvaramo grlo. Pošto ima neko ko priča za vas dvoje, jel tako? Da, tako je. Nego me zanima, da li obraćate pažnju na različite stvari? To kad ti njoj pustiš nešto da ona vidi ili čuje, neki spot i nešto, da li obraćate pažnju na iste ili na različite stvari? Pa mislim da, ajde da kažemo, ima tu i nekih različitih dojmova, ali mislim da je suština ta ista, da to sve onako bude lepo i reprezentativno i na nekom određenom nivou. Dobro. Ostavio sam vas bez teksta. Da, filozofski rečem, diplomata, dobro. Ali nije baš da si ne zadovoljio odgovorom. Dobro, pa ovo je bilo onako... Kratko, ali mudro. Nikola jeste mali. Koliki je on kritičar? Da li njega upuštate u celu tu priču kad se snimamo? Prosto, deca jesu sluhisti. Ono što se detetu dopadne, to je nekako neminovno... Pa to definitivno jeste, ali dobro, mi uvek onako u šali ga pitamo, ej, jel ti se sviđa ova pesma ili tako dalje i tako dalje, ali nije sad ono, ako on kaže, ej, ne sviđa mi se, kao ej, ne snimam. Da, jeste dobili brutalan odgovor. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Pa ne, bilo je nekih pesama, demo snimak, onako kad mi slušamo kući, da li moj ili Nikolina, da kažu, meni se ovo ne sviđa, ugasite ovo. Ali, konkretno što se tiče, na primjer, njene pesme Neprestano, tamo se pesma svidela odmah, a svidela mu se Konobar druže stari, ja mislim da zna celu pesmu napad. Dakle, vi imate čoveka koji zna da prepozna. Imamo našu desnu ruku koja će da... Da, dobro, roditelji su onako isto sluhisti, talentovani, on je možda povukao na vas u tom smislu, pa... Sad nekako naznaka, mali je, da li bi voleo, ako je sluhista, ima sluha i poželi nekad da se bavi pevanjem, to je ono nekako pitanje koje bi postavio... Pa sigurno je da mu ne bi branio sad nečim da se bavi. Normalno da će da mu budemo podrška u svim normalnim stvarima. Ali sad da mi je neka, da kažem, ej, želja mi je da mi dete bude pevač, to definitivno nije. Dobro, zašto? Pa ne znam. Zašto si onda pevač? Pa ja sam igrom slučaja postao pevač. A šta je trebalo da postaviš? Pa ja sam trebao da budem i fudbaler, i košarkaš, i u Švedskoj dok sam živeo, trenirao sam hokej na ledu, znači trebao sam da budem i hokejaš. Sve sam, trebao sam da budem i, čak moj otac je zamišljao da ja budem baš onako akademski građanin. Neki inženjer, na primer. Da imaš tu prefinjenu facu za... Pa svi mi kapor imamo tako. Možda kad bi se pobrija, očekaj polako. Imamo tu umetničku crtu. Jesi donao porodično stavlo, da vidimo. Nisam ponao sad sa sobom, ali sljedeći put kad dođem poneću ovo. Molim te, ali je ovako lepo da ga istaknemo tu. Kažu što je čovek stariji sve više vuče ka svojim korenjima. I to je stvarno interesantno. Primetio sam da sad u nekim godinama, unazad par godina kako sam stariji, ja u stvari sve više istražujem svoje korene. Koliko imaš godina? 33 ove godine. Pa ti si mlad. Ulaziš u Isus ove godine, ali ono što mene interesuje to je šta li ćeš pričati sa 60. Kad sad znaš s godinama čovek, ja sad čekam šta će da gaže. Ta ću vratno ono, jagnetni od teletini, da, ta ćemo samo da jedemo. To, rekao sam ti u šminkrinici, dobar savjet je... Sad ću opet da ponovim što je rekao Bora, bio sam mlad, nisam imao para, sad imam para, nisam mlad. To je neko iskustvo, znači gledaj da budeš mlad, ceo život pusti. Da, kad sam mogo, nisam teo, sad kad hoću, ja ne mogu. E pa dobro. Evo se da vreme za novo. Dok se vi bavite narodnim umotvorinama, ja bih da gledam spot, jel mogu? Može, da. Svetska premijera. Svetska premijera. Konobar od druže, stari. Tako je. Konobar svačiji druže, a? Tako je. Ne znam koju noć za redom viski ispijam jedan za drugim, često utorkom i sredom ovde dolaziš sa nekim drugim. A ja nemam kut kao ne vidim vas, čista laž, jer samo zbog tebe sam tu, a ti njegova. Konobaru druže stari, sipaj još jednu, na račun stavi, jer prazna čaša sve mi kvari, da još je moja, dugo se pravi. Konobaru druže stari, sipaj još jednu, na račun stavi, jer prazna čaša sve mi kvari.
čaša sve mi kvario. Veseme treza, preživeti neću. Svako jutro sebe tešim, sadiće da ja sam bolji, možda luda glava greši, da stari ljubavnik, ljubavnik je novi. A ja nemam kud kao ne vidim vas, čista laž, jer samo zbog tebe sam tu, a ti njegova. Konobar u duže stari, sipa još jednu. Sve mi kvari, da još je moja, dugo se pravi. Konobaru duže stari, sipa još jednu za našu sreću. Jer prazna čaša sve mi kvari, oh, veseme trezar, preživeti neću. Stari, sipa još jednu, na račun stavi, jer prazna čaša sve mi kvari, da još je moja, dugo se pravi. Konobaru duže stari, sipa još jednu, za našu sreću, jer prazna čaša sve mi kvari, oh, bez tebe trezar, preživeti. E sad, dragi gledalci, da li znate zašto Saša Kapur u spotu drži ruke ovako? A ne ovako. Ne, ovako je bilo, a tako, da. A zašto, molim te? To već je toliko bilo hladno kada smo radili ovaj, ove sekvence, ovaj, da je to bilo nešto neverovatno. I sad mora da pomenem samo ovaj Be Different, to je naš Dača ovaj, koji je radio, on je iz Granda ovde. Veliki pozdrav za spot, Daču. Veliki pozdrav za Daču i njegovu ekipu. I znamo, u jednom trenutku kaže Dača, ajde, kaže, ovako ne uradi nešto. Ja kažem, Dačo, ovo ako uradim, otpašće mi ruke i prsti. Sve. Ode prsti. Sve. E, ali ja zamišljam znači, scenu, to kad pričam. Ja sam bio, ali led ledeni, stopostotno. I znam, na kraju, pogotovo ovaj, kad smo snimali ovaj kadar na mostu, jer smo se penjali onako dole ispod mosta, skroz gore na sredinu da dođemo ono, gde je to središte. Dok smo stigli do gore, e, tu je Dača već, pošto je u blago, dobroj kondiciji, tu je već teo da umre. Dok smo se popeli gore, ali tu je tako hladno bilo. Da, duva vetar, pa gore inače duva. Koliko bilo? Ne znam, to večer minus 100. Je bilo, rekli su da je minus 5, tako nešto, 5, 6, ali ja sam imao osjećaj kao da je minus 40. Pa da, to imaš ono subjektivni i objektivni osjećaj. Da, to je nešto nevjerojatno. Dobro, još gore na mostu duva vetar i nezgodno je. I na mostu i pored je, reke, i, ali stvarno smo se smrzli, ali... Eto je ovo priliku da se zahvalim Dači. Ja, baš lep spot i o tome smo pričali sad ovaj, dok smo gledali. Jednostavno je, jednostavno je i mislim da imao sam i spotove gde sam onako malo više i komplikovao stvari i tih nekih stvari i auta i vatre i prskalice i devojke i sve. Bolje da si imao zbog prstiju bilo. Da, tad je bilo bolje zbog prstiju, da. Ali ajde sad idemo onako da... Mislim da je došao period da što je jednostavnije, da je bolje. I sviđa mi se ova tvoja egzotična destinacija na kojoj si snimao. Da, Knez Mihajlova, pored Save, most. Tako je. Malo si nas proveo i kroz Beograd, pogotovo ljude koji, na primjer, žive. Pa Beograd je toliko lep grad da pa ova 3,5 minuta ne može da stane ni mali delić onoga. Ne može, ali dobro, upakovali, ali ste upakovali sve ono smo onako što... da, ono lepo, ali sljedeći spot kad budemo radili, radićemo isti ovakav, pa ćemo da idemo kroz druge. To drugi delove. Da. Tako može da se proširiš i po Srbiji. Zašto da ne? Uraditi lepo ceo album. Tako je. Ceo album uraviš spotove i to je to. Da, ali mojim te organizuju neku nagradnu igru, znaš, kao koji je grad sljedeći, pa onda počneš. Ili čak ljudi da daju predloge koji bi grad voleli da vide u mom spotu, da.
i da finansiraju. Na primjer. Pa između ostalog bilo bi poželjno. Da. To bi bilo baš... Da se isplate ta ulaganja kad ulažeš u spotove, u albume. Evo sad se vratilo to vreme da pevači snimaju albume. Nekako u jednom trenutku to i nije bilo tako popularno, ali izgleda da se opet vraća u modu. Pa dobro, jeste sad, daj da kažemo, ta hiperprodukcija je da stvarno svaki dan izlazi mnogo, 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 mnogo pesama. Ja sam prvi izdao album pre jednu godinu dana i stvarno od tih nekih novih pesama, tu sam spojio i stare neke pesme, ali ima od novih pesama, na primjer, dve pesme uopšte nisam stigao da ispromovišem uopšte. Tako da, ajde da kažemo to, u nekom određenom vremenu svoje karijere treba čovjek da ima i da uradi album, ali mislim da je mnogo bolje ovako single po single, jer više prostora onda može da se sve to ispromoviše i prezentuje ljudima. Imaš situaciju kao sa pesmom Jelene Kostov, koja je iz 2011. i prosto se toliko traži na nastupima i ona je oživela prosto i ona je uradila sad spot. Jel možda ti si razmišljao možda neku pesmu koja je nepravedno zapostavljena bila na albumu, možda da je prearanžiraš, da je ponovo izvodiš, da je nešto uradiš? Pa, u planu mi je da te neke pesme koje nisam stigao da ispromovišem, a Bora Drljača me zove. Vjerojatno da idemo na janjetinu. Dakle smo stigli... Slušaj, 3 sata vreme ručka, molim te, prestani s janjetinom, ako Boga znaš. Imamo u planu, pričao sam baš sa Dačom, samo treba da nađemo grad i da snimimo još jedan spot. Tako da, bit će sigurno te neke pesme koje nisam stigao da ispromovišemo, radit ćemo sigurno spotove i za njih. Tako da, eto, to je taj neki način na koji ću da se odužim i samom sebi i autorima koji su radili. Dobro, a sad taj opet, ja volim lično da pričam o tom finansijskom delu, ne konkretno o ciframa. Pare nisu problem, para nema. Para nema. Ali Jovana voli da priča o param. Voli da pričam nekako da... Uvijek se vraćam na to kad nastupaju pevači, pa kao cifre su nenormalne za nastupe, ne znam ja šta, kakva vi ulaganja imate. Ja volim da se kaže da stvarno pevač ima velike ulaganja. Da, pa jesu, ulaganja su stvarno velika. Ljudi misle, to snimiš spot, snimiš pesmu i to je to, izađeš, super, on uzme i peva, njemu je super. Ali toliko toga ima iza svega toga dok to ne dođe do toga. Behind the scenes. Da, upravo tako, iza kulisa. Ali... Opet, kad imate pravog menadžera, pored sebe, onda već... Koliko je bitno imati? Kako da ne, pa menadžer je jako bitan. Evo, ovom prilikom ja se zahvaljujem ovom dragom menadžeru Saši Đuriću, što je tako sjajan i veliki profesionalac u svom poslu. Ali to je stvarno istina. Dobro, veliki pozdrav za njega i za sve ostale menadžere, naravno. Tako je, da. A kaži mi, da li inače si od onih ljudi koji vole drugim ljudima da prepuštaju neke odluke u vezi sa poslom ili si definitivno, malo čas si rekao da kad je u kući, da je tvoja poslednja, ako je tvoja pesma. Da li je tako i u poslu? Ne, moja je poslednja u kući, da, draga. Da. Pa ne, volim nekako da sve to bude u dogovoru, ali stvarno, i tako i ja i Nikolina funkcionišemo, sve u nekom dogovoru. Svako daje neko svoje mišljenje i dogovaramo se na kraju šta i kako treba da bude. Tako mi isto, stvarno sa Saletom, menadžerom, imam takvu saradnju da on me okrene, ej, šta misliš ovo, kako, ali stvarno... Ne kaže tako, drugačije. Dobro, kaže, znači, ljubite, brat, razumeš, zvali su me vamo ovi, razumeš, reci mi šta ti misliš, i tako. Tako da volim da je sve onako dogovor, da sve strane budu zadovoljne na kraju. Jer ako sam ja samo zadovoljan na kraju, a ne druge strane, onda to... I Vuk siti ovce na broju, što se kaže u našem narodu. Ali dobro, u svakom slučaju... Bitno je da svi budu zadovoljni u tom projektu, pa koji god projekat daje u pitanju. Šta dalje? Kakvi su ti planovi za naredni period? Dalje ide, da. Saša Kapur. Pa evo, promocija nove pesme. Spremaju se još neke pesme, pevaju se neki demo snimci i dobijam stvarno dosta onako pesama mi nude. Tako da težimo ka tome da izbacimo još neku pesmu pred letom. I uglavnom, eto tako, radno. Jesi li srećan, zadovoljan, ispunjen inače u životu? Pa jesam. Kako da ne budem srećan kad imam onako svoja dva borca prava, Nikolinu i Nikolaja. I stvarno, od kako je on ušao,
to mogu slobodno kažemo, naše živote, on je dobio nekako potpuno drugačiju dimenziju i tek tad sam shvatio u stvari šta znači živeti. Pa dobro, jeste, to jeste, to je baš tako, da. To si lepo rekao. Da. To svi ljudi koji dobiju dete shvate. Hteli, ne hteli da je to... Pa dobro, potpuno... ima neki koji ih i ne shvate, ali eto, ja govorim u svoje ime i u Nikolinino. A koji su to neki? Pa mislim, ima ljudi, normalno. U kojoj vidimo sad fazi? Sve... U kojoj Nikola sad fazi? On je sad u fazi da non stop me pita, tata, da li ti voliš mamu? Stvarno? I da. I koliko voliš mene? Da. Jel da? Da. I onda, šta mu ti kažeš? Ja mu kažem, kad me pita, jel voliš mamu, ja kažem najviše na svetu. A kad kaže, a koliko mene voliš, ja mu kažem više od najviše. To je neko naše onako. To je stvarno predivno. I to je baš onako preslatko. Da, i on je stvarno jedan mnogo dobar, ne zato što je moj, naš, ali stvarno jedan dobar dečak i dobar, lepo vaspitan, to ja mogu da kažem. Pa da, dobro, ali bolje da je ovaj... Pa u principu uvek su mame te koje su glavne u vaspitavanju dece. Ali to je bolje da je hiperaktiva nego da je od onih dece što... Pa sigurno jeste. I on stvarno nestaje. On ceo dan je u stanju da nešto da trči i da se igra. I non stop bi bio u pokretu, što je super. Sad smo ga upisali na plivanje. U, sjajno. Tako da je imao pre neki dan prvi čas plivanja i oduševio se. I svaki dan, to jutro kad smo... Jer smo dan pre toga išli da se prijavimo tamo da će doći na... čas plivanja, to jutro je ustao u 6.15 i pito je da nije mogo da izdrži. Jel sad idemo? Da, i pito je kad idemo na bazen. A dobro, to je to njihovo uzbuđenje koje je stvarno preslatko. Ništa, nadam se da se vidimo uskoro sa novim gradom, novim spotom. Tako je, znači imamo plan, što je najbitnije, imamo ideju. A ideja je najbitnija. Sad ćemo ideju da sprovedemo u delo. Tako je, hvala vam na pozivu. Naravno. Kod vas je jako lepa i prijatna atmosfera. Dobro, to kažeš svima, to nećemo da shvatamo za ovdje. A stvarno vam jeste. A stvarno jeste. A to je do studija, nije to do... Viš, ovo žuta boja, ovo sve tako. Znači, to je do troseda. Da, samo još jedna stvar, ja bih te pitala, ima nešto što bi ti želeo da te pitamo, a da te niko nije pitao do sada? Pa ništa mi se stvarno. A da ne objašnjavaš teoriju relativiteta, nećemo te dobitati. Ne znam, mislim da smo generalno dotakli se... Hvala lepo na gostovanju. Da, hvala vam lepo, vidimo se. Doviđenja. Mislim da smo se dotakli svake teme i hvala vam. Hvala tebi još jednom, slušamo još jednu tvoju numeru i vraćamo se u studiju. Normalan. Oh my, I told you gonna do this, baby. Let's go! Što me pitaš gdje sam bio, draga ovih dana, koliko sam obišao, žena i kafana. Kada veću tvoje srce, ne daš da se vratim, ali jedan poziv može noć i da mi skrati. Noć i da mi skrati. Jedan nisam morala, nego nisam normalan, kad bi ime spomenu, za me pola grada. Sve bih to promenio, kad bih te oženio, preći preko svega, bit će kao nekada. Bez morala moja je normala, bez morala moja je normala, bez morala moja je normala, bez morala. Skupe stvari nosimo, desa kola vozimo i na Karibe vodimo. Vole nas, žele nas, tako nam je svaki dan. Kako posle svega toga ja da budem normalan? Kada tebe nema u blizini, uvek živim u petoj brzini. Jer u gradu svi su malo krimini, mi nikad nismo mirni. Ne da nisam moralan, nego nisam normalan. Kad bi ime spomenu, za me pola grada. Sve ti to promenio, kad bih te oženio, pređi preko svega, bit će kao nekada. Bez morala moja je normala, bez morala moja je normala, bez morala moja je normala.
kad bih te oženio.